Dobrodošli u našu kuhinju. Ovo je Filip. Ovo je Milica. Danas ćemo vam spremiti pojelo. Za pripremu ovog jela potrebno su nam 3 jajeta, 2 kašičice soli, 200 ml ulja, 400 ml kisele vode, 1 čaša jogurta, 5 čaša projnog brašna, to jest 650 g projnog brašna, prašak za pecivo i 1 prepuna kašika masti. Prvo ćemo staviti 3 jajeta. Sada ćemo staviti 2 kašičice soli. Ravne kašičice, je li tako? No, da. Sada ćemo 200 ml ulja. Sada ćemo dodati 2 čaše kisele vode. To je koliko mililitra? Pa po jednom 400 ml kisele vode. Dobro. Nasipat ćemo jednu čašu jogurta. Dodat ćemo 650 g brašna. Kog brašna što sad? Probnog brašna. I 5 ulja. Vratno svako ima barem jedan donka pešla. Šta mislite? Pa ima to. To se pije. Dosta je to. No, to, to je. Da, da, to je to. I još jedno je to. Da, dosta, dosta. I na kraju ćemo dodati jednu kašiku masti, ali on prepune kašike. To je to. I sad nam preostaje još samo da upućemo da se sve to lepo pomeša. Čime ćete to da mešate? Pa mi ćemo mikser. A može tako je najbolje. Najbolje kako je sada. Stavit ćemo mikser. I uključit ćemo polako da se pođe. Na slabo, tako? Da, prvo na slabo, kasnije na jače. Na jače, na jače ili jače. Kada smo ga malo okrije, malo smo ga jače. Dodat ćemo prašak za pecivo. I naspit ćemo da mukimo. Sada ćemo da stavimo ljubek, to će Filip da uradi. A ja... Količina ulja zavisi od veličine pleha. Da. A ja ću da premažem četki. Jednu smo uključili na 220 stepeni, ona se zagrebala i dok smo mi od početka dok smo pravili ona se već zagrebala. Da. On treba bude već zagrebeno. Na treba već. Na 220. Thank you.
Posle 20 minuta proizgled ovako. Prijatelj!